lako. Viki se razočarala u Milicu. Za drugarka joj ljubomoriša je zbog druženja sa Mensurom. Ne veruje šta joj se dešava, Milica ubeđena da Viki i Mensur flertuju. U toku je emisija gledanje snimaka. Nakon snimka na kojem su Viki Mitrović, Mesnu Rajdar Pašić i Milica Veselinović koja ljubomoriše Mensuru zbog Viki, voditelj Milan Milošević je dao reč Viki, iznenadila sam se kada sam videla ovo. Meni je šok, što oni tako pričaju o meni. Mene Mensur sigurno ne zanima, ja sam se distancirala jer sam osetila da ti popuje, pričala je Viki. Ovo nisam ja, meni se konstantno menja raspoloženje. Ja ne znam šta da radim ovde i kako, rekla je Viki. Meni nije dobro, muka mi je od ljudi ovde. Muka mi je, moram da kažem da si ti ljubomorna, rekla je Viki. On priča šta koja devojka i kako radi, rekala je Milica. Postoji razlog moje distance i ja sam ta koja odlučuje šta ću, ti si meni zamerila palačinke, rekla je Viki. Nju napolju čeka toliko šansi da će promeniti život, dodao je Miki. Ona sa Mesnurom ima drugarski odnos, ona njega ne gleda kao muškarca uopšte. Njih dvoje su kao ortaci pravi, a ona sa svima deli, a niko nju nije pitao da li je ona gladna kada je bila. Ona je plemenita osoba. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.